Ono što posebno mogu da istaknem da Sok Banja ima izuzetnu tradiciju, znači banja sa najdužom banjskom tradicijom, lečilište, jedno poznato u široj okolini. Sok Banja je među vodećim banjama u Srbiji, ako ne i prva, i sve svake godine sve više imamo turista, zadovoljni smo zato što se i struktura turista menja, nije to samo više lečilište, to je sad jedan i rekreativni i kongresni turizam i nadamo se da će takva tendencija razvoja i rasta Soko Banje biti i u budući. Poslednjih godina takođe imamo povećanje broja turista, znači ne samo da se menjala struktura, nego smo imali povećanje broja turista i to prvenstveno zahvaljujući dobrom marketingu, dobroj promociji Soko Banje na televizijama, na lokalnim radio stanicama i televizijama, ali i zahvaljujući angažovanju, odnosno uredbi Ministarstva turizma, tako da smo mi u ovoj godini najveći broj vouchera koji su bili dodeljeni od Ministarstva turizma je potrošen u Soko Banji. To se sad već odražava na ukupan promet i ne samo na povećanje broja turista, nego se odrazilo i na povećanje prometa i u restoranima, i u kafićima, i u marketima, tako da mogu reći da su svi meštani Soko Banje jako zadovoljni ovim dešavanjem u poslednjih par godina. Jedino što bi eventualno bilo potrebno da se samo kvalitet smeštaja poboljša pojedinim angažovanjem na izradi projekata, ali i gradnji novih hotela. To je ono što definitivno nedostaje Soko Banji, ipak mi imamo i dobro platežne klijente koji bi rado bili smešteni i vidite ovde u Soko Banji su svi hoteli u sezoni popunjeni do poslednjeg u 100% kapaciteta, tako da je to nešto što u principu bi moglo da se radi na tome i da se u Soko Banju ulaže u tom pravcu. Kao što smo i do sada govorili o turizmu u Soko Banji, tako bi trebali da pomenemo i seoski turizam. Pojedina sela su se maksimalno angažovala da poboljšaju i da osposobe svoje domaćinstva za prijem gostiju koji su opredeljeni za takvu vrstu turizma i ne samo u Soko Banji, mi smo ove godine imali i veliki broj vouchera koji su podeljeni u seoskom turizmu. Posebno se ističe turizam za sada u selu Vrnča, da imamo i neke strance koji su kupovali imovinu i oni su se uključili u sva dešavanja u turizmu. Selo Trgovište imamo mi čak iz neke stanodavce koji su se angažovali u tome. Imamo oko jezera selo Trubarevac, Rubovac, oni su takođe se aktivirali i od svojih domaćinstava preuredili i doprineli razvoju turizma. Saradnja naše turističke agencije koja posluje 13 punih godina, 14 je uvek bila odlična, sa svim kolegama dobro sarađujemo sa opštinskom organizacijom, dobro sarađujemo sa prethodnim direktorom, odlično sa sadašnjim direktorom, tako da tu nikada nije bilo problema, bar što se nas tiče u agenciji. Opštinska vlast je takođe učestvovala i pozivala nas više puta na sastanke gde smo mogli da iskažemo ono što smo imali da kažemo, da se posavetujemo, da nas upute, da mi iznesemo neke primedbe i da pokušamo da na što bolji način to rešimo, sve u cilju poboljšanja turizmu u Soko Banji i naše ponude. To je naš onaj prioritet, tu nemamo šta posebno da se angažuje oko toga, ali kažem, opština, opštinska vlast i turistička organizacija
uvek moraju da budu perjanice vodeće za razvoj turizma. Mi smo tu da budemo dostupni krajnjem korisniku Soko Banje. Svaki gost koji dođe u Soko Banju prvo obiđe naše lokalitete i to je ono što mi uvek moramo da forsiramo, jer to je naša Soko Banja. Osim toga, možda bi bilo interesantno da se upute do planine Rtanj, koja ne pripada opštini Soko Banja, da se upute do Slotske pećine, da se upute do Stare planine, da se upute Gamzigrad, to je izuzetno, od izuzetne svetska baština, što bi svakako, kad je već u ovom kraju. Tako da bi recimo, često ako krene put Beograda, preporučimo ovaj drugi put koji vodi do preko Rtnja, pa da se i uključi kod Paraćina, jer na taj način bi mogao da kažemo svrati u Gamzigrad, da vidi i tu lepotu i taj lokalitet, da vidi usput i Rtanj i da obiđe čak i Bor i Zlotsku pećinu. Projekat koji će, nadam se, zaživeti je ta petlja Rutevac, koja bi trebala da skrati put za goste koji dolaze iz pravca Beograda i koja bi trebala da na neki način olakša taj put, ne samo kraći da bude, nego da olakša, jer isključenje sa glavnog puta, sa autoputa prema Soko Banji i direktno do Soko Banje. To je ono što se opštinska vlast zalaže i što mi svi podržavamo, naravno, i očekujemo da će biti u najskorije vreme i taj projekat realizovan.